Tijana draga, kaži ti nama koje mi sve nacionalne parkove imamo u našoj Hrvatskoj. Ne moraš reći sve ove koje znaš, samo navedi neke. Baš nacionalne. Nacionalne. Pa, imamo... Riznju. Imamo... Imamo... Riznjak. Riznjak. I Istra. Istra koja tuka i još od mater nije učiteljica pa bi rekla. E pa ja možda ne znam nacionalne parkove, ali nisam spavala ni sa jednim članom žirija. Nisam ni ja, što pričaš ti, šta je tebi? Jesi, jesi s Tomislavom. Šta je tebi, nije resli ti? Šta?